Održan je još jedan sastanak organizacionog odbora manifestacije Veseli spust 2024. nakon kojeg je direktor spusta Aleksandar Erac potvrdio da je sve spremno za predstojeću 35. najveseliju regatu u Srbiji. Posebna pažnja se skreće na spustaše da ne skaču u vodu, da se adekvatno obuku i opreme kako bi sve proteklo u najboljem redu. Što se tiče grada, sve funkcioniše kako treba, manifestacije, to jest koncerti, to je onako sve u skladu sa onim kako smo i očekivali, ali došao je trenutak onog najbitnijeg, a to je veseli spust. Ono što je malo zabrinulo je nizak vodostaj Ibra i moramo da sugerišemo na sve veselo spustaše, posebno preko medija, da svi kad u nedelju krenu niz Ibar, nikako ne skaču u vodu jer su stene izašle, a ima i oni koje su već sakrivene ispod vode i da se ne povređuju. Jednostavno, prošle godine smo imali par ljudi koji nisu poslušali sugestiju i savet, ali obezbedili smo i u ekipe koje će da prate i hitne službe, i Vojske Srbije, i Sektora za vanredne situacije, i ljudi iz Kaja kluba, svi će biti tu i Kraljevački veseli spust i jeste poznat po tome što je bezbedan, ali ako ljudi ne budu poslušali naš apel da jednostavno se ponašaju u skladu sa potrebama na reci, može doći do svega i mislim da će veselo spustaši to poslušati, ali ono što je jako bitno, direktorka medicinskog centra je malo pre naglasila da je u nedelju crveni alarm, da će biti izuzetno velika temperatura, da ljudi koji pođu ponesu vodu sa sobom, da obuku belo, da zaštite svoje telo, da ne bi bilo pekotina. Mi ne sumnjamo da će sve biti veselo, ali da bi završili veseli spust onako kako mi to volimo i želimo da bude, da jednostavno prođe bez ikakvih povreda i problema, neka povedu računa oko toga i jednostavno apelujem putem medija, svi veselo spustaši, dođite u što većem broju, ali poslušajte savet, ne skačite u vodu, zaštitite se od velike temperature i onda da stignemo na taj besplatni pasulj koji će ove godine biti organizovan ispred restorana Jugoslavija u Mataruškoj banji, gde smo pripremili i muzički program, gde će biti sve onako kako svi mi to želimo da bude, ali da bi mogli da se veselimo i da proslavimo 35. veseli spust na način kako mu dolikuje, nemojte da napravimo neki problem niz reku, da budemo jedna porodica, da pomažemo jedne druge, da pevamo, veselimo se, ali da se ponašamo u skladu sa onim što trenutno Ibar zahteva. Ono što je najbitnije je da u 9 časova sa gradskog keja organizovan je prevoz kao i svake godine, prevoz svih učesnika, ali i plovila, i molimo sve one koji će da dođu sa plovilima i da putuju u našoj organizaciji na Maglič, da svi budu u 8:30 kako bi na vreme krenuli, jer veseli spust kreće u 10 časova iz Magliča. Zato apelujem svi u 8:30 na gradski kej sa svojim plovilima da ih natovarimo i bezbedno krenemo put Magliča i da se spustimo po 35. putni Zibar.